Interesantno, pomenuli ste Hiperborejce, pa možemo odatle zgodno da odskočimo na uh, sledeću temu. Uh, španski kralj Alfonso, ovaj, koji se pojavljuje, uh, zbačeni kralj, koji se pojavljuje u Hiperborejcima, um, nekako mi se čini i to crnjanski vrlo fino sliko, on ne samo da slika dumire da Evropa nego je predstavlja kao grotesku oni se tamo boje njegovih urokliwih pogleda neće da se neće da sjede sa njim konobar ispušta sladolet kad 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 je on u profesoriji e, meni se nekako čini da je on tu odslikao e, i ono što je Evropa danas sa političkom korektnošću e, da da se ona pretvorila u svoju grotesku da su e, kako bi rekli culture cancelovani svi ti sve sve to što je aristokratsko u Evropi. I to mi ona priča onda kad se zašto se digao, zašto se diže Disneyland na Marni? Pa zato što je a ne zarađuje profit, pa zato što je Marna sred kako bih rekao simbolička tačka francuske francuske kulture. Koliko je koliko je crnjanski dobacio to u smislu te političke korektnosti, naročito u smislu da je on kao lakmus i danas trpi Pa, vrhunska knježevnost ima tu osobinu da, za razliku od tumača knježevnosti, a ja sad ovde, baš sam u prošlom pitanju nastupio kao tumač knježevnosti, pa kada kažem da, je, da su hipeborejci opelo u Evropi, to naravno u hipeborejcima nigde nije direktno i eksplicitno kazano. Da jeste, verovatno bi to bio slab roman. Uh, radi se o tome da vrhunska knježevnost se uzdržava eksplikacija baš zato što želi da stvori atmosferu i dožilja jedne ideje. Tako da je čitaoci ne prihvataju, ako tako mogu da kažem, na racionalnoj na racionalnom nivou, nego i na neki način podsvesno primaju. Vi kada čitate Evropu, pa vi kada čitate roman kod Hipeborejaca, vi možda na kraju nećete uopšte doći do ideje u svojoj svesti da je to roman u Evropi koja nestaje, ali ćete možda podsvesno osetiti da u tom romanu nešto nestaje što vam je blisko i što vam puno znači. To je zapravo razlog zašto je književnost, iako ovo što ću sada da kažem, verovatno neće neke ljude obredovati previše, ali to je razlog zašto je književnost, recimo, superiornija od nauke, u smislu, recimo, društvenih nauka koje mogu da nam opišu neke trendove, ali nam to čine, to čine dakle, na jedan način koji i jezikom prosto koji onda čitaoce se ostavlja na neki način hladnim jer ima imaju utise kao da se to dešava nekome drugome a ne njima. A sa književnim tekstovima to nije nije tako, prosto u književnim tekstovima ne postoji taj momenat izolovanosti od onoga što čitate, nego vesvrkuanska književnost ugljači sebe i gotovo vam pod, podsvesno sugeriše ove istine koje onda vi doživljavate, a da možda nikada ne možete da ih racionalizujete ili da ih eksplicirate nakon pročitanog, pročitanog dela. Kada kažete aristokratski duh u Evropi, ja sam ga razumeo više kao recimo humanistički duh. U jednom smislu, u smislu recimo, ako se dobro sećam, da, mislim da postoji to u ovaj, eh, knjizi Mihajla Đulica, humanizam kao, kao humanistički, kao politički ideal ili nekako tako se zove ta knjiga, ali uglavnom postoji tu jedna ideja koja je vezana za Perikla, a to je ideja dakle da građanin treba da raspolaže onim svojstvima ili onim vrlinama koj, kojima je do tada raspolagao Aristokrata. Tu je otprilike vidim taj moment uh, humanizma, jer ako bismo sada posmatrali aristokratiju kao nešto što je vezano za uh, rodoslov ili kao nešto što je vezano za krv, to bi onda zapravo značilo da postoje više rasa i niža rasa, a to nije baš humanistička ideja. I niko naravno ne garantuje nama, evo, veni, meni i vama, da, bi, da mi ne bismo bili ta niža rasa u ime nečega, dakle mogli bismo biti sklonjeni ili eliminisani, likvidirani, ne zovemo to kako hoćemo, ali... Ove momene teristokratije zapravo ja vidim kao jednu vrstu humanističku programu savršavanja gde se čoveku, svakom čoveku nudi mogućnost da bude bolji nego što jeste. E sad, Dakle, ako se u Evropi nešto promenilo, čini mi se da se promenilo to da ovaj humanistički princip zaista nalaže čoveku da bude bolji nego što jeste, odnosno da svoju egzistenciju zamisli kao jednu vrstu usavršavanja, kao jednu vrstu, neću da kažem, iskorištavanja svih svojih potencijala, nego da prosto odredi koje elemente sobstveno ličnosti želi da zapravo razvije i da njegov život bude jedna vrsta projekta, jedna vrsta misije usavršavanja koja se ne tiče samo nekih etičkih kvaliteta, nego se tiče samog intenziteta života. Prosto. Čini mi se da je razlika u tome što današnja civilizacija uopšte ne traži od čoveka da bude bolji nego što jeste, nego naprotiv traži od njega da ostane takav kakav jeste ili da bude malo gori ako je to moguće. I mislim da se to ne dešava slučajno. Mislim da se to dešava kao odraz jedne zapravo posthumanističke atmosfere, tačnije antihumanističke atmosfere u kojoj se mi danas nalazimo i koja je zapravo priprema čoveka upravo na to, na tu vrstu e, uh, podele, na nešto što neće biti nad čovek, jer taj termin niko ne želi da koristi zbog tradicije čitanja ničeja koja nas vodi do nacista, ali recimo, da ćete s jedne strane imati super ljude, a sa druge strane ljude. O tome recimo piše Harari u Homo, Deus. u Homo Deusu. I to je vrlo interesantno. Ta knjiga koja je manifest antihumanizma, niko u tome nije video nikakav etički problem, a ni posebno ne oni ljudi koji su, kojima su usta puna etike i koji su spremni da zarad nekih etičkih eh, pod navodnicima eh, principa eh, se i tekako mešaju i da te etičke principe na neki način pojednostavljene tretiraju u nečemu što se zove dnevne politika Šta kaže Harari u Homo Deus od Kaže dakle, da, postoje, da će biti, postojati super ljudi koji će do tog statusa super ljudi, oni će zapravo biti kiborzi i da će sa druge strane postojati ljudi. I da je odnos između super ljudi i ljudi isto kao odnos između ljudi i životinja. Što bi, a pošto pred toga kaže, od prilike da su ljudi istrebili 80% životinja, onda znači iz toga vrlo jasno proizilazi da super ljudi imaju i mogućnosti, ali i takozvano etičko opravdanje da istrebe ljude, jer kao što su ti ljudi istrebili životinje, sad naravno i super ljudi mogu da istrebe ljude. Hoću da kažem, to naravno deluje veoma, veoma strašno, ali ponavljam, Harari, ne samo da nije prokazan zbog toga, nego on pravi karijeru uglednog mislioca, kome, ako se ne verem, njegovu poslednju knjizi je ne, pogovor ili predgovor napisao bivši predsednik Amerika Obama. Ako sam taj podatak dobro čuo, u svakom slučaju ne menja puno suštinu stvari, da je, da je Harari prosto prihvaćen. Pa znate, ako tako stvari posmatrate, onda vidite zapravo da je čovek u Hararijevoj knjizi Homo Deus sveden na životinju. I ako pažljivo čitate tu knjigu, tu, vi, tu ćete videti jednu vrstu kontinuiranog nastojanja da se životinje približe čoveku, odnosno da se čovek svede na nivo životinje. To isto postoje recimo u romanu o Londonu Miloša Canjanskog, taj gubitak um, razlikovanja između čoveka i životinje koje karakteriše antikomunističke civilizacije. Kad kaže sekcija kore svega. Ne samo to, nego ima ona divna scena u kojoj u Rijepin prolazi vidi prosijaka koji ispred sebe stavlja uh, jednog psa, uh, svoje dakle, svog psa, zato što je siguran da će prolaznici radije dati novac za psa nego za njega. Zato sad, kako bih vam rekao, Sanjanski tu anticipira da kada postoje ljudi koji su veoma zainteresovani za sudbinu životinja, ali su potpuno nezainteresovani za sudbinu ljudi, čega možete zaključiti da je to jedna pervertovana situacija, u kojoj zapravo životinje postaju tretirane kao ljudi, a ljudi se tretiraju zapravo kao, kao nekada životinje. E, šta zapravo hoću da kažem? Evo, to je recimo civilizacija u kojoj mi živimo. Pa onda, naravno da u takvoj civilizaciji u kojoj želite da životinju poistovetite sa čovekom, odnosno čoveka sa životinjom, ono što vi nazivate i koristite metafora aristokratski, to mora jednostavno da bude prokazano. Pazite, 67. godine John Barth u jednom svom tekstu književnosti i srpljenosti koji je jedan od manifesta postmodernizma u Americi od prilike kaže kako ideja o autoru kao virtuozu o, koji raspolaže mogućnostima kreiranja teksta, vrhunskim mogućnostima kreiranja teksta, dakle gotovo autoru kao geniju, da je to, parafraziram ga naravno, kaže da je to na zapadu sada, a pazite, govorimo o 67. godini, to, je, to se već doživljava kao nešto reakcionarno, odnosno gotovo kao nešto fašistički. Da vi recimo imate kod Umberta Eka u tom njegovom zaista ružnom tekstu u urfašizmu imate jednu ideju gde Eko od kaže da je svaki elitizam jednako fašizam. I ja sam naravno, što je naravno glupost, jer on nigde da recimo ne govori o finansijskom elitizmu, za njega elitizam samo postoji kao elitizam čitanja, odnosno elitizam pisanja. Sad vidite, dok recimo studije književnosti čoveku žele da omoguće, svakom čoveku, Žele recimo da omoguće to da stekne kompetenciju da može da čite vrhunske dele svetske i nacionalne književnosti. Kada pročitate Eka, onda mi shvatite zapravo da će svi ti ljudi koji su u procesu obrazovanja stekli određene čitališke kompetencije da mogu da pročitaju Joyce-a recimo, Ulix koji ste spomenuli, njih Eko može ovako da otpiše kao fašiste. Šta on zapravo njima želi da poruči? Nemate potrebu da se usavršavate, nemate potrebu da čitate vrhunsku kulturu, da uživete u vrhunskoj muzici, u vrhunskom slikarstvu, u vrhunskoj književnosti, nego prosto budite to što jeste, odnosno primajte svet na nivou zapravo životinje.